Viško sad ono još uvijek misleći da je neka šala kao što nam kao ne smiješ ništa ispričati kao dok smo u emisiji uživo. On, ne smijem. Ja kažem, ok, ako si takav u meču, budi onda i van terena takav, nemoj me, pljuj me, radi šta hoćeš, nemoj da me pozdravljaš. On dođe 2 turnira poslije toga, gdje je to, stvar nije baš 2, ali par sedmica poslije na Wimbledonu, i on meni pruža ruku i haj. Nemoj ti meni haj. Prave narativ, neki mediji da su kao Sinner i Alcaraz iznad ove trojice, pa čak i Novak mora da kaže, ljudi stanite malo. Znaš šta je najzanimljivija stvar? Što ja kad sam se vraćao kući od Viška, mene bukvalno policija zaustavlja pred stanom. Pozdravim se svaki dan, ispričamo se, sa njim jednostavno ne mogu zato što ispao se stvarno đubre prema meni. Trenutno koji si trenutno na ATP listi? 65. Trenutno? Je li moguće? Da. 65 epizoda. 65? Da. Nakon što je prethodni put bio u Reketiranje podcastu, njegova karijera je bljesnula. Zbog toga je Damir Džumhur rešio da ponovo dođe ovde i da mu sljedeća sezona bude najbolja u karijeri. Dobrodošli u 65. epizodu Reketiranje podcasta. Ja ne smijem da se okrenem da vidim kako me Džumi sada gleda. Šala mala, ali... Dobra najava, pa ajde da bude... Dobra najava, da, mi volimo da pričamo. Kogo dođe u podcast, budemo Dobro, ti si imao period između prethodne epizode kada si bio i do sada ti je... Koliko je prošlo? Godinu i po. Solidan period, dosta solidan period. Godinu i po, jako dobri godinu i po. Jako... 2024. ona povratnička godina, koji je, pogotovo taj drugi dio godine gdje sam još 3 challengera osvojio i 2025. ova godina koja još uvijek traje kalendarski, ali jako dobra godina. Ja volim da kažem, ne mogu reći da sam nezadovoljan, zadovoljan sam, ali znam da je moglo još malo bolje i to me radi u stvari. Znaš, ne razmišljam o tome onako negativno, nego stvarno pozitivno da znam da je bilo još malo prostora, da je koji meč se završio onako kako je, putem koji mi je išao, kako je trebalo u mojoj glavi da završi. Mislim da je moglo i bolje, možda top 50, ali kažem opet dobro je, za sljedeću godinu ću pokušati još te neke male stvari da popravim pa da bude 2006. bolja. Pa da se nađemo od 2027. i da budeš, ajde sad nećemo pretjerivati, ali ajde nađemo se mi na kraju sljedeće godine i da bude makar za jedno mjesto bolje. Znači, hvala mislim, molim lepo. Da, sve o svemu, hvala ti što si došao opet kod nas, drugi put si ovde. Mi smo umeđu vremenu i promenili studio i vratili se u ovaj studio, tako da svašta se izdešavalo. Prvo pitanje koje ću ti postaviti je da oni koji su gledali Vision Go, šta se desilo? Ti si objavio posle story, ja nisam vidio, sad sam posle video na storiju. Zanimljiva situacija. Da, sad smo malo pričali o tome, ali ko je gledao, on je ostao malo u šoku. Kaže Viško, ja ne mogu vjerujem da se ovo desilo, ja komentaršem s mojim fizijom, sa mnom ti je sve moguće. Sa mnom nema iznenađenja, to je šta može meni da se desi, ja nekada stvarno kaže. Mislim, ja sam taj dan stigao u Beograd. A obećao sam Višku i Ivanu da ću da radim taj dan, da ćemo da radimo podcast. Malo je kasnije krenuo nego što sam očekivao i ja sam taj slot od 1 sata koji moram da stavim svaki dan gdje ću da se nalazim taj 1 sat. Uglavnom to naravno bude kući, jel? Pošto nisam mogao, inače ga stavljam ujutro od 6 do 7 kad sam sigurno kući, jel? Kad bih sigurno mogao da je dam urin i krv gdje je sve lakše nekako ujutru prije tog buđenja. Sam morao da stavim od 10 do 11 jer sam u 11 sati ujutru sletio, onda sam stavio uveče od 10 do 11 da sam kući. Mislio sam da ću do tada već da završim podcast, da ću doći kući, ali stvarno iskreno uopšte nisam razmišljao da će baš taj dan da mi dođu, zato što to je prvi dan mog dolaska u Beograd nakon puta, inače kao neko nepisano pravilo da ti neće doći prvi dan, možda drugi, treći, četvrti, ako si u nekoliko dana na jednom mjestu, onda će da dođu. Međutim, desilo se da eto dok smo bili uživo u emisiji, prvo meni zvoni telefon i pošto sam uživo nisam obraćao pažnju. Oni koji trebaju da znaju da sam u emisiji. Onda zvoni Višku telefon, našeg selektora Zorana Zrnića, koji su inače su jako dobri prijatelji.
Naime, Tomo Brkić je kod mene u stanu bio i on je otvorio vrata doping kontroli i mene je pokušao dobiti, nije dobio, onda je rekao Zoki, ajde pa znam da si dobar s Viškom, pokušaj njega. Viško je stajao telefon tu i sreća da se javi. To je bilo na fore jer smo mi pričali o dopingu pola sata možda neposredno, a tema o kojoj smo u tom trenutku pričali je bila Davis Cup, recimo. I sad, ja sam mislio da je to neka fora da će da Zoka Zrnić kao dogovoreno da on uđe u emisiju, da pričamo ono. I kaže, Viško, kao Zoka, dobrodošao u emisiju uživo, kao ovo, a njemu Zoka kaže, pročitaj poruku. A onako, baš ono, znaš, pročitaj poruku. Pomisliš na najgore odmah. Da. I kaže me Zoka da ti da vidiš koja je to faca, koja je promjena, kaže, kod tebe bila. I Viško sad ono još uvijek, misleći da je neka šala, kao, što nam, kao, ne smiješ ništa ispričati, kao dok smo u emisiji uživo. On, ne smijem. I u tom trenutku spušta slušalcu, Viško gleda poruku i kaže, ma zezaju te kao došla ti je doping kontrola kući. Jarko, čekaj. Da provjerimo mi to. Čekaj da ja provjerim, naravno, poručujem poziv o tome, poruka, došla ti je, kaže, doping kontrola. Jarko, Viško, nije šala, nije baš zezancija. I sad, ja sam već i razgovarao sa osobom, rekao sam da stvarno stižem, mi smo još 10-15 minuta uspjeli da odradimo, da ispoštujem. Mislim, imali smo lijepa emisija bila, pričali smo o svemu, meni je žao bilo što nisam uspio da završim, ali kaže, eto, bar ono, nešto, neka drama je bila, tako da, jel... Ali ta emisija nikad neće biti zaboravljena. Nikad, a kod mene uvijek ima, jel, drame. A čekaj, ti u teoriji sad si, na primjer, mogu da staviš da si sat vremena ovdje, na lokaciju, bukvalno ovaj studio i da sad neko dođe ovako pogleda sa nama na vrata. Mislim, sad faktički sam mogao, mogu da stavim sat vremena da sam tu, da dam adresu i to je to, da oni dođu I sad ti zaustavljaš sve što radiš i ideš na doping. Tako je. Dok ne daš, pošto kad dolaze kući uglavnom bude i urin i vađenje krvi. Mislim, mnogo je lakše vađenje krvi zato što za urin nekada jednostavno ne možeš, jel tako? Da. Pogotovo poslije mečeva kad imaš napadne mečeva, kad se istrošiš puno. Znaš šta je najzanimljivija stvar? Što ja kad sam se vraćao kući od Viška, mene bukvalno policija zaustavlja pred stanom. Imamo još 7 minuta, molim vas. I ne ono kao da li ste nešto pili, rekao, brate, molim te, puštaj doping kontrola mi je kući. On me ovako ga gleda, kao ono, šta ovaj priča, razumiješ? Ovo mi objasnim, ja njemu, ajde kaže, briši Tako da, zanimljivo. Ne, trebao si policiju da dovedeš i svi da se upoznaju. Da, ali bukvalno, znači, šta se desi ako ti nisi tu? Dobro, znači da ja nisam stigao do 11 sati, s obzirom da je taj slot od 10 do 11 sati, oni zvone u 10 sati. Dobro. Čekaju do 11, u 11 ako mene nema, oni odlaze. Uglavnom te zovu i na mobilni telefon, međutim pošto je Tomo otvorio vrata pa je on mene zvao tako da nije morala doping kontrola, neko iz doping kontrole da me zove. Ako ja ne mogu da stignem u tom roku, da bar stignem u 11 sati, dakle da se pojavim, ja dobijam jedan minus u tom njihovom sistemu. 3 takva minusa u toku jedne kalendarske godine znači automatski suspenzija 2 godine. I ja sam baš u toj emisiji kod Viška pričao o tome da sam ja u jednom trenutku svoje karijere 2019. godina imao 2 minusa. Prvi sam dobio tipa u aprilu, drugi sam dobio u februaru sljedeće godine, odnosno 2018. na 19. I ja sam faktički imao 2 mjeseca da izdržim, evo po navodnim znacima, bez jednog tog minusa. To je stvarno bio ogroman stres. To je, mislim, ne možeš da zamisliš koji je to stres kad ja imam alarm uveče u 9, 10, 11 da provjerim da li sam sutra stavio u toj našoj aplikaciji koju imamo. I nekada koliko god misli ljudi da to je tebi jako bitno, to je tvoja karijera, jeste, ali imaš i drugi obaveza i postoji život pored tenisa o kojem mora da se nekada da brineš. Jednostavno, nekada se promijene planovi, to ti nije u glavi. Ja sam prvi minus dobio tako što sam otišao ranije u Monte Carlo
jer Monte Carlo kreće nedjeljom, a ne ponedjeljkom. Ja sam promijenio kartu s petka na četvrtak. Ja sam u četvrtak otišao, a u petak ujutru mi je ostalo u sistemu da sam u Beogradu. Story je bio čim sam stigao u Monte Carlo da sam tamo, vjerovatno su vidjeli, došli su u petak ujutru, dobio sam minus. Drugi minus mi je bio tako što sam jedan dan išao na Sarajevo jer sam morao nešto da završim, jer sam imao neki sastanak i vratio sam se sutradan. Međutim, to jutro je meni ostalo u Beogradu ne razmišljajući, stvarno mi nije jednostavno desi se nekada. Ali eto, baš 2 puta kad sam zaboravio... Ja mislim da te prate, da nemo što to je slučajno, neće do vodone tamo. Ne, mislim da oni prate i gdje se trenutno nalaziš i naravno traže i tvoju grešku i nesmotrenost. Tako da ta 2 mjeseca su bila jako stresna. Ja sam, ako stavim od 6 do 7 ujutro, taj slot, ja alarm stavljam u 6 ujutro da slučajno se ne desi, da ne čujem, da na nešto, ako mi zvone. Tako da je stvarno bilo taj jedan minus kad se izbrisao kasnije, lakše se disalo i sve. Ali vidi, ja znam da ukoliko se desi da ja dobijem 3. minus, da ne postoji nikakva šansa da meni bilo ko spasi, da se ja žalim ili da nešto. Ja sam čuo da je, i to sam pričao i u emisiji kod Viška, da Alice Cornet dobila 3 minusa, ali da Francuska federacija je uspjela malo jači od srpskih i bosanskih. Malo su jači, da. Da. A koliko puta su tebe testirali, na primjer, u zadnjih godinu dana? Znaš li otprilike, pošto to uvijek pitaju ljudi, i kad te testiraju na turnirima? Zadnjih godinu dana su ponovo pojačali. Su opet pojačali, dakle, kad sam ušao u to. Ja sam prvi put ušao, ja mislim, u taj sistem 2014. 2015. godine. Prvo je bio sistem antidoping agencije Bosne i Hercegovine i onda sam ušao u taj VADA svjetski sistem antidoping. I to je trajalo, 2018. godine je bilo definitivno moja 2017. 18. moje najuspješnije godine, a 2018. godine sam ja u jednoj godini imao slagašte između 28 i 30 testiranja u toku jedne godine. To je na 10 dana. Čak sam imao jednom u 5 dana 3 testiranja. Došli su mi kući kad sam bio u Beogradu, znači četvrtak, prije puta. U subotu sam letio za San Petersburg, u nedjelju su mi došli u hotelsku sobu i utorak sam igrao meč, imao sam doping kontrolu nakon meča. Tako da je to bilo faktički od četvrtka do utorka, 5 dana, 3 doping testa i ta 2018. godina je bila na neki 30-ak doping kontrola. I onda 2021. mislim da sam izašao iz tog sistema, ispao sam iz top 100 i kad uđeš taj sistem, minimum ja mislim što moraš da budeš je 3 godine, a onda sve zavisi od gdje se nalaziš, ako si u top 100 i dalje ćeš te držati, kad ispadneš top 100 postoji šansa da izađeš iz tog sistema. Ja sam izašao i onda mi je u julu ove godine ponovo, odnosno od juga sam ponovo ušao u taj njihov sistem i zadnjih godinu dana, pogotovo zadnjih 6 mjeseci je izrazito pojačana doping kontrola. Da li to ima veze? Očigledno ima veze da što si bolji, da će više da te testiraju. Pa ima i veze što su i Sinner i Špiontek uhvaćeni, verovatno. Vjerovatno možda traže nekoga manjeg kojeg mogu da više kazne. Da. A sad sam se sjetio, ako se dobro sjećam, mislim da je bio Davis Cup Srbija neko. Da li su Novaku, kako je bilo priča? Uleteli su Novaku pred meč. Pred meč. Znači, išli su, da li smo igrali, da li je to protiv Italije bilo? Ne mogu sjetiti. Ne, četvrtfinale, ne znam protiv kog smo igrali. Velika Britanija? Da, da. Da, mislim da su došao čovjek ide da se zagreve ili šta je već bilo. Da. Kao doping kontrola. Tipa da li Trojicki bio tu kao selektor, čekaj brate, ne možeš sad, i nisu ga testirali, kao ne možeš testirati čovjeka. Ali lik je stajao na pres konferenciji. Može onda dođe i da kaže, vidi, ja te moram pratiti i čekat ću te kad ti završiš meč, da te traži prije meča, to apsolutno ne mogu da ti traže. Ti imaš svoj meč normalno. Mislim da su nas sada u Ekvador kad smo bili, isto da li je bilo kao da ćemo pred meč, taj dan prije mečeva, rekao druže, kad završimo mečeve, sve nas testiraj, ali ne možeš tražiti prije meča. A kako dođe do toga da čovjek traži, mislim, ajde, u Ekvadoru, u nekom turniru je jedno,
četvrtfinalu Davis Kupa pred meč koji si, je li to nepoznavanje? Ja ne znam ko izdaje nalog, mislim, ljudi valjda koji bi trebali da se razumiju u sport. Da, ali bukvalno je baš i lako je vidjeti kao, znaš, kad igra čovjek i znaš, mislim, nema tu... Normalno. Kod ima neka viša matematika, neki algoritam da mora da se... Pa jeste, ja mislim čak Medvedev ili neko je pričao da je otišao na toilet break. Znači između drugog i trećeg seta. Jeste, to je bilo neko, da. I ovaj ga prati i traži mu da radi doping. I mu kaže, druže, ja moram se vratim za 5 minuta, znaš, izgubit ću meč. Dobar, ne možeš ovo. To su nevjerovatne stvari, ja ne znam šta bi se izludio bi kad me pitao. Zamisli, da, odeš u toalet i on ti kaže, ja te ne puštam da izađeš dok ne završiš svoje. I aj ti dokaži se u 2 minuta, brate. To je način u tenisu, to nema u drugom sportu, to toliko ono... Ima sad onaj, ne znam da si vidio na challenge, mislim da je bio Challenger neki bio, onog lika što su diskvalifikovali, se tuširao između setova. Ne, nisam to Da, otišao je na toilet break, a tokom toilet breaka nemaš pravo da se tuširaš. I provalili su ga da se tuširao, tipa tuširao se 10 sekundi, bilo mnogo vruće, mislim 10 sekundi, nije se tuširao u fullu, ali malo ušao po tuš. I vratio se na teren i kao tuširao se i diskvalifikacija, momentalno. Diskvalifikacija zbog... Mislim, da, kako se, ko je već... Ja sam, ne znam koja je godina bila, moji te Challenger turniri, znači sa neki 21 možda godinu kad sam imao, sam bio na turnirima, 3 turnira u Brazilu sam igrao i na jednom od mečeva sam išao na toilet break i bilo stvarno vruće, ja sam išao malo sam se vodom umio i to sve. Kad sam se vratio u teren, dobio sam opomenu. Nisam znao zbog čega sam dobio opomenu. Znam da vremenski nisam se zadržao više nego što je trebalo. Tad je bilo 3 minuta. Sada imaš duže. I pitao sam zbog čega opomene. Zato što nisam u stvari otišao na pravi toilet break. Znači nisam obavio nuždu. Znači trebalo da... Znači šta, odem kao... Slikaš. Ne, kao stojim unutra, pustim vodu i sad kao sam okej, ja mislim. Gluposti baš. Tako da stvarno zna da bude takvih gluposti da je generalno mislim mene to nekada ta pravila i u samom sportu, tenisu, razumiješ, može to mnogo jednostavnije da bude, ali generalno je komplikovan sport, pa valjda trebaju da budu i ta neka pravila što komplikovanija. Izgleda da je tako. Imam jedno pitanje, pa ćemo pređemo na pitalicu. Pitanja. Pa pitanje je, vidio sam da si ga dobio, mislim bio si kod Viška, sad si kod nas, bit će sličnih istih pitanja, ali to je da li je Matija Belucci dobio šamar? Nije. Na kraju ili nije? Nije. Ali je trebalo. Pa zasluženo, mene ako pitaš zasluženo, ali mislim dobro, to znaš kako u meču strasti, emocije, sve normalno da nekada, ali ja njega znam od prije. Moj jedan od drugi, ja mislim, meč nakon one situacije koje sam imao 2022. godine kada sam se vraćao, dakle, tenisu ponovo. Drugi meč je bio s njim, ja sam prvi meč igrao s Darderijem. I dobio sam Darderija, mene sad neko da pita kako sam ja taj meč dobio i to, mislim, meni je to bilo ja nisam mogao da vjerujem da sam dobio meč protiv profesionalnog igrača koji je mlad, vidi se da ide već je tad bio top 200, razumiješ. Osvojio neki Challenger, prije ja dobijam čovjeka, ja još uvijek imam 4 kg manje nego što trebam da imam, razumiješ, još nisam spreman fizički. Ali jednostavno mene je vuklo da ja krenem na turnir da igram i dolazim drugi meč, igram protiv Beluccija, koliko je tad imao godina. Vidi, ja znači svaki dio tijela me boli, upaljen, ja izlazim na teren i pitam se, moram danas da igram stvarno. I dečko me nešto lagano dobije, znaš. Kako je bilo to odvratno ponašanje na terenu, znaš, ja nimalo. I generalno ja znam da ti mladi igrači koji danas dolaze nemaju respekta ni prema kome. Pa ja znam kad sam dolazio na te turnire, pa i Futurese i Challengere kasnije, koliko sam ja respektovao, ne mnogo bolje igrače od mene, igrače koji su samo bili stariji od mene, razumiješ. To ja mislim da taj neki respekt mora i treba da postoji. Međutim, i ja sam tu vidio kakav je on igrač, imao sam kasnije prilike i da ga gledam i sve. I igrali smo, bila ona situacija sa njegovim servisom ispod ruke. Sad ponovo da vratimo taj meč i da pogledamo da ja u tom trenutku kad je on krenuo da servira, ja sam okretao glavu i gledao sam u svoj boks, okretao sam glavu, znači ja nisam vidio
trenutak kad je on odservirao ispred ruke. Ja se nisam ni pomjerio, a nisam mogao da reagujem. Ne zato što nisam zbog njegovog dobrog servisa, nego zato što jednostavno ja nisam vidio da on servira ispred ruke. Na kvarnu. I gledao smo review i sudija dodijeli njemu poen. A kasnije sam pričao i sa supervizorom, kada se malo bolje, kada se gleda ona cijela kamera, znači ne ono kao moj položaj tijela pa onda kao njegov na pola slike, nego cijela slika kada se gleda, tačno se vidi da ja stvarno nisam gledao u njega u tom trenutku kad je on servirao. I nakon toga malo provokacije još sa njegove strane kao što sam se ja bunio, a bile je situacije u meču, znate da je meč kad je Zverev igrao, da je bio na jedan call protiv Davidović Fokine, ja mislim, da je lopta bila bukvalno ovako u autu, da je u stvari dodijeljena kao da je dobra lopta. I Zverev je išao da slika. I ja sam gledao taj meč i ja mu napišem poruku, rekao, brate, ja sam gledao meč i pošljem mu screenshot koji su oni pokazali, lopta u call out. I on mene kao, molim te brate postavi, molim te kao rekao, još ću ja da dobijam kazne, pusti me, rekao, dosta mi više svega, uvijek neki skandali, rekao, neću da bude, ali samo da znaš da sam gledao sam u pravu si, razumiješ, ako ništa znači. I bilo je tu par grešaka na tom turniru u Madridu, i stvarno, jedan poen, ja sam servirao sam ovako u aut, sigurno, vidio sam kasnije trag da sam ja servirao u aut, i ja sam stao, on je odigrao, znaš, ništa nije zvalo. I ja sam tu pričao sa sucem i to sve. I u tom trenutku, a ja sam sebi rekao, vidi, znaš kakav je, nemoj da nasjedaš ništa, nemoj da komentaršeš s njim, znaš da će se obraćati, da će te možda malo provocirati, nemoj, dati da te isprovocira. I on tu meni kao govori, znaš, kao ajde, kao igraj, kao imamo elektronsku ruku. Ruže, 3 puta se žalio, sam ti nešto rekao, jel ti se obraćam? Nemoj da mi se obraćaš, ja se tebi ne obraćam i to je to. Tako je najbolje za oboje. I onda malo kasnije, znaš, tenzije i nakon toga sam ja rekao tu čuvenu rečenicu. To što je poslije otišlo viralno. Ali da ne bi dobijao diskvalifikacije, kazne i sve ostalo poslije meča. Najnevjerovatnija stvar meni je, ja kažem, ok, ako si takav u meču, budi onda i van terena takav, nemoj me, pljuj me, radi šta hoćeš, nemoj da me pozdravljaš. Dođe 2 turnira poslije toga, gdje je to, stvar nije baš 2, ali par sedmica poslije na Wimbledonu, i on meni pruža ruku i haj. Nemoj ti meni haj. Pa dobro, ponašaš se tako na terenu. Kao svi smo mi super van terena. Onda pokažeš na terenu šta? Ok, postoji neki ljudi koji te onako mogu isprovocirati, koji možda i ne smatraš sad nekim, i naravno ni prijateljima, ili smatraš da su bezobrazni to, ali ja s tim ljudima se ne družim i ne provodim vrijeme i ok, mogu se ja pozdraviti i to sve, ali sad neko pružanje ruka i da smo mi dobri, i ne baš. Ali, tako da nisam ispunio obećano, ali sa dobrim razlogom. A dobro, a je li ima neki primjer da je došlo do tuče stvarno? Jer znam da je bilo i sad ovo sad najpopularnije, Bublik i Mute, što su pretili jedan drugome, ali naravno ništa nije bilo. Samo 90% mečeva kada je neko nekome prijetio je Muteu. Realno mislim, pa imao je kad su se gurkali on i onaj Bugarin u Orleanu prije 3 godine kad su dobili kaznu obojica. Bugarin? Jeste. Bože, stao mi mozak. Dečko igra sa Dunlopom. Da, ispred stolice odmah sudijske. Ispred stolice sudijske, pa su obojica dobili kaznu po 15-20 hiljada, ne znam, nije kako se zove, Bože dragi. Pišite nam u komentarima. Ako neko može da sjeti ko je Da, ali ja se sjećam se toga, da. Ali onda znam da je još je neko imao sa Muteom problem, a ja od Santiaga ne pričam s njim, a stvarno jer kao super smo bili u Južnoj Americi, zezao se, Pero je tada radio s njim i neki normalan odnos, znaš, zezancija, priča i onda dođemo na teren i onako bez veze ponašanje, a ja pazi, ja kad sam stvarno s nekim, igrao sam s Ducijem u Riju, ja kažem nećeš šta god da se desi, ajde šuti znaš.
Jer neću da kvarim ako imaš već s nekim dobar odnos, da ne pokvarim, znaš. Pogotovo ono, znaš, kad dolazim u te neke godine, kad ipak si ono sazrio, nisi više klinac, znaš, mogu nekada ti kažu s 22-23 godine, ok, bio si onako djetina si to sve, pa napraviš neke greške, ali znaš, 32-33 godine kad uradiš, onda ne možeš baš da kažeš dijete si, nisi više dijete. Tako da se stvarno ono ponašanje, čak sjećam se da u tom meču, ja kažem Peri, što mu ovo treba? I mene Pero gleda i kaže ono, sjećam se toga. Nije, kaže, znaš da nije do mene, takav je. I kasnije sam nastavio da se pozdravljam, sa Perom, sve super odnos, sa njegovim trenerom s kojim je sada, pozdravim se svaki dan, ispričamo se, sa njim jednostavno ne mogu zato što ispao se stvarno đubre prema meni. Čak smo sada u Beču kad smo igrali smo jedan pred drugu. Ja sam rekao opet ja neću biti bezobrazan, na stranu to sve. I kao meč je bio u jednom trenutku, on je bio pao, ja sam mu došao, preko mreže sam skočio da ga podignem, da mu pružim ruku i dajem mu ruku i on meni kao ne daje ruku da ja njega podignem. Mislim, to je bezobrazluk, razumiješ, to je jako ružno. Sad ja kao ispadam glup što sam došao i razumiješ. Tu si apsolutno pravo. Znači ti si ispro prema meni đubre, a ja sam opet došao, valjda ne treba biti dobar nekad, mislim, ne razumiješ. Znači spisak za šamaranje se duži. I nakon meča, odnosno zadnji poen, ide derane, idemo, znaš. Ok, znam ja da on nekada slavi, ali ovo je bilo baš ono, i meni prilazi njegov trener poslije meča i kaže svaka čast na ponašanju i izvini za ovo deranje na kraju meča. Zato što i on zna s kim ima posla. Pa, zna, mislim, kažem ti, zato što imaju jednostavno neki igrači, ja mislim da ne može da se promijeni. Mislim, on je imao fantastičnu sezonu, ja i dalje mislim da je on teniski genije i šta on sve može s loptom i koliko je lucidan i koliko ima talenta. Mislim da ne postoji ne znam, talenti, on, Bublik, Kyrgios, Benoit Paire svojevremeno, to su mi generalno najveći, Gaston, blizu te neke grupe, ali nije u toj grupi. Stvarno, znači, po meni teniski jako težak postao igrač za igrati, imao je odličan drugi dio sezone, napredovao je puno mnogim segmentima igre i jako težak za igrati, pored njegove te brzine koju ima. Ali evo, njegove gluposti ga nekada ipak, evo sada ovo što je uradio recimo na Davis Cupu, onaj poen protiv Belgije. Da sam ja s njim u timu i da mi on uradi. I izgubi taj game i onda izgubi meč. Druže, pa ne igraš ti, kad igraš turnir za sebe, radiš šta hoćeš, pojedinačno, vidi, ako hoćeš, nemoj nijednu udar loptu, normalno igraj kroz noge svaku. Ali u reprezentaciji valjda neki, moraš malo da znaš gdje se nalaziš, da igraš, da ne igraš za sebe, igraš za svoj tim, za prijatelje, vjerovatno su prijatelji, igraš za državu, za svoj dres, za državni dres, mislim, ne možeš takve gluposti da radiš. I, mislim, nije mi drago što se desilo, ali neka mu se desilo, jer ja da sam bio sa njim u timu, ja iskreno nikad ne progovorio s njim. Ne radiš samo meni, ne radiš samo sebi loše, nego i meni si direktno. Ali eto, nikoga na kraju nije još nalupao, koliko znamo bar. Da. Pa nije, znaš šta, nemaš ti u tenisu, mislim. Kad si ja pa nije to. Nekad je preživeo da ga Peca Spin ne nalupa, pošto kad smo snimali epizodu sa Pecom, nakon što su se rastali s Muteom, i on je rekao, obećao sam da neću mnogo kao da pričam loše o njemu, ali samo moram da kažem. I kaže, to je to. To je sve što imam da kažem. Meni nije nikad rekao, vidiš. Čak, znaš, ja i on nekad prokomentarišemo. Ja sam baš to ja mislim da sam sa Perom prokomentarisao taj poen. A on mi uvijek kaže, jebote, dobro igra, znam. Nikad mi nije ništa loše iskreno rekao. Pa njemu se kraj mu je smetao. Kako su oni završili? Ja znam, nikad nismo pričali o tome, ali ja znam preko doleta, otprilike kako je taj kraj išao i sve, ja to znam i da je to u stvari sve režija ovoga sadašnjeg, jel tako, trenera, ali naravno uz podršku Mutea, jel? Tako da otprilike znam i mislim
A nije Pera ulazio previše u detalje, samo je rekao da mu je Mute rekao kada ga je vraćao, kad su se vraćali, da mu je rekao da će biti rađena stvari na jedan način i onda je on došao i radili su stvari na drugi način i to je to. Ja mislim da jednostavno Mute obožava kad mu se samo tapše, znaš, i kad je sve super, sve je divno, krasno. Samo da bude onako kako on misli da je dobro. Vidim, mnogi igrači to više vole to nego da im se kaže možda nekada kako stvarno jeste i kako stvari stoje. Vjerovatno sada misli da je on pravo za mnoge stvari koje radi na terenu, a nisu dobre. Ali, A je li tebi bio bolji trener koji će da ti kaže u lice Džumi na šta liči ovo, šta god, ili kao, idemo majstore i te fore? Pa mislim da je morao da postoji neki, ajde da kažem, balans. Ne, u stvari da mi se kaže, ali, znaš, moraš malo da znaš i koje vrijeme možeš da kažeš. Ne možeš baš sad, ja sam u nekom bedaku i da ti mene, ovako malo napušiš ili nešto. Ne, to. Nisam volio da trener ima tu neku kao strogoću, to ne. Ali da mi kaže neke stvari za koje misli da nisu okej. Onda je na meni da ih ja, da njemu kažem da slažem se s tobom ili da nastavimo konverzaciju pa da kažem ipak da se ne slažem, što je sasvim normalno. Ali da mi naravno neko samo govori sve okej, a ja znam da nije okej, meni to ne bi volio da imam takav odnos sa trenerom. Da. Ajmo na pitalicu. Ajmo. Sećaš pitalice? Šta je to, ne sjećaš? Ne. 5 hintova, pogađate vas dvojica tenisera. On daje hintove i ja protiv tebe, ko prvi pogled. Ajde, loš sam katastrofa. A ne znam, ne mogu sjetiti ko je dobio kad je prošli put bio. Mislim da nisam dobar u tome, ajde. Prva pitalica, ali dobro razmislite. Prvi trofej u karijeri je osvojio Umagu. Prvi ATP trofej. Rublev? Ne. Ali dobro. I on je osvojio prvi... Mislim da je. Je sigurno i to kao laki loser. Da. I čak mislim Alcaraz ili Sinner. Ko je dobio u Umagu prvi trofej? Ja mislim da je Sinner. Pa mislim da je Sinner. I oni su igrali tu finale. Igrali su finale, da. Moguće da je onda Sinner. Ja mislim da je Alcaraz nešto osvojio ranije. Da. Ali da. Znači nije ni Sinner ni Rublev. Ni da vam pomognem, ajde. Nije u singlu. A u dublu? U dublu. Tu si sada, majstore. Do preksutra bi pogađao. Je li Ducijeva titula bila u Umagu prva? Jeste, ali nije. Mislio sam poslije. Da, ne, znam. Sad kad si rekao dublu, jasno, ali... Jeste, ali i Duci. Dubl. Duci dobio Umag po Banja Luku, sve ovdje na Balkanu. Da. Pa, prva u životu je došla... Daj neki hint, koja godina? 2003. Mnogo davno. Ima najviše pobjeda protiv broja, bilo kog broja 1 u karijeri. 23 puta je dobio broja 1. Znači u istoriji tenisa najviše protiv broja 1. Niko nikada nije više dobio brojeve 1 nego on. Da. U singlu? U singlu. Sad smo u singlu. A prva titula mu je bila u dublu. U Umagu. 2003. Znači da je neko... Pa čekaj. Vavrinka? Ne. Prerano je to. Gdje on u dublu, ne znam. Pa šta ja znam, možda ono baš možda je krenuo u dublu pa ono... Ne, ali to je lik koji je prvo ATP titulu osvojio u dublu. Ne znamo ga zbog dubla. Znači, da, jasno, shvatio sam. Ja sam sigurno dobio brojeve 1, da. Da. Znači 80 je neko drugo godište, otprilike bih rekao, po piću. Pa malo je mlađi. Znači 85. Hajde probaj, ja stvarno... Ne, bukvalno... Oko 85. godište. Otprilike. 86. Monfils? Ne. A Monfils je 87. ja mislim, ko Novak. Ali ne, tu su. Ako je mogu da dobije 23 puta broj 1. Pa evo, ja sam tako pokušao, šta ja znam. Ma nema šanse da je on dobio 23. Evo, mislim, ne znam ko može sem da nije šta Federer. Mislim, nije, ali taj igrač i njegov najveći rival, koji tokom
cele karijere, pošto oni jedan drugog nazivaju najvećim rivalom, su samo jednom nosili istu opremu na istom meču. I to je ono, legendarna slika jer su obojica u istoj opremi samo tad i nikad više. Odigrali su brdo meč. Ništa mi nije jasno. Ne razumijem šta je pitanje. Ne. Tad kad su igrali u taj dubl što su uzeli, tad su nosili isto opremu. Ne. Nego najveći njegov rival. Da. Od tog igrača kojeg mi tražimo, Da. su u jednom meču imali istu opremu. I od tad nadalje nikad više. Zato što su i jedan i drugi postali veliki igrači. Eto, ne Znači, Grigor Dimitrov. ne. Bukvalno je mnogo je lakše. Ne, samo Dimitrov je 91. godište. Samo sam vam dao zamuljano, ali je mnogo lako. Pa da, vidim ja da je zamuljano i da mora neko veliko ime da bude, što mislim. Znaš šta je 23 puta dobiješ broj 1? Znaš šta je da samo igraš 23 meča? Čekaj, brate. Nole? Nije. Nole je Amersfoort. 87. Ja sam 87. i ono... Ali dobro, reko, možda je Dubu osvojio prije. Ne znam sad, razumiješ, nemam ko je dobio toliko puta broj 1. Samo da igraš 23 meča protiv brojeva 1 je... Meni, ono... Vidi. Koliko si ti odigrao mečeva protiv brojeva 1, ako si odigrao 5? Ima titul... Pa tako možda, da. Otprilike. Ima olimpijsko zlato u dublu. Mardi Fish? Ne. Stari ima. Olimpijsko zlato u dubu. I u singlu? I u singlu. To samo ima, je li moguće Gonzales? Andy Murray? Sve ste bliže. Ti si igrao protiv njega. Dobio si. Masu? Ne. Pa igrao sam protiv njega, on ima zlato. Jeste, ali ovo je veći od Masua. Ima se, čekaj, ko je uzeo... Ko je 2008. uzeo zlato? Ko je uzeo 2008. zlato u olimpijskom igrao u Pekingu? Tad je Novak bio četvrti? Treći. I kog je Novak dobio u polufinalu? Ne. Nadal. Da. Pa zato smo zbog... Ja još hoću da kažem, nije on je Nadal 86. godište. A on nama govori oko 85. i ja znam da Nadal 86. je li tako? Ja ti kažem 86. Ne, rekao je, ja sam rekao 86. A ja nisam slušao. Nisam znao da je on bio uopšte umak. Pojma nisam imao. Prva titula u karijeri Rafa Nadala je umak dubl. 2003. Da. Ali ja iskreno nisam znao da je on ikad igrao umak. Isto. Ja sam naletao na taj podatak. Da. Kako je taj umak, kakav radi market, kako priču radi. Oni su imali Sinera i Alcaraza. Da. I Novaka, prije toga, i Nadala, moja, sve imaju umak. Vavrinka, Ferrer. Zato postoje neki razlozi o kojima se ne priča javno, ali što svi dolaze tamo. Pogotovo ranije. Da. Je, svaka čast. Da. Bravo. Mislim, morao sam baš da vam sklonim sve, da nema šanse da se setite. Da. Još kad sam rekao... A ja sam bio ubijeđen da nije 86. godište, nisam čuo kad si rekao 86. Jer kad sam rekao Nole, onda sam htio da kažem Nadal, ako nije Nole, nije rekao ni Nadal. Ali rekli ste i Federer, i Novak, i Murray. Ne, ali sad ovo što sam rekao, mene je zbunilo olimpijsko zlato, Gonzales i Masua, znam da nisu mogli toliko puta da dobiju brojeve 1, mislim, to je... Da. A Nadal je sa Markom Lopezom? Jest. Dobro. Ali uzu i dubl i single i sve. A Murray nije uzeo dubl, single 2 puta. Da, 12. 16. Svaka čast. Bravo. Ajde nas malo da se vratimo. Ti si jedan od ljudi koji može da nam ispriča kako je bilo igrati protiv sve četvorice. Nisam igrao protiv Mareja nikad. Nisi protiv? Samo protiv Mareja nisam imao priliku da igram. A protiv ove trojice? Trojice ovih najboljih. I za kog ti je bilo najteže da se spremiš? Ili šta si najteže morao da uradiš protiv nekog da bi ga dobio? Pa iskreno, prvo što ti odgovorim za koga mi je bilo najlakše da se spremim. Dobro. Za Rodgera. Dobro. Znao sam da ga moraš pritiskat po backhandu i ako malo kiksa, možeš da imaš neku borbu sa njim. Doduše na Wimbledonu kad smo igrali, tu backhand ne vrijedi ako mu igram po backhandu jer može da mi spusti slice i da mi radi šta hoće iz backhanda. Ali za prvi meč, recimo 2015. godine kad smo igrali Roland Garros, to je za mene bio pojam
i onda nisam mogao na taj način da gledam, ali najbolje sam se spremio kad sam igrao 2019. Protiv njega na US Openu kad sam s Perom radio i tu sam imao set i break, pa sam onda imao break lopte u početak trećeg seta, break lopte početak četvrtog seta. Bio sam 4 seta, jako dobar meč i taktički dosta dobar meč. Pritišćeš po backhandu, moraš da igraš dobro, naravno da ga možeš pritiskati po backhandu, ali neka taktika i zamisao postoji protiv ove dvojice. Je teško naći slabu tačku, teško je naći šta im to ne odgovara. Recimo, ja kad sam igrao protiv Rafe 2016. u Majamiju, došao, on je tad bio 4. ili 5. I osjećalo se da on nije, da postoji u njemu strah neki. I teško vrijeme je bilo, i vruće, i sparno, i sve. A ja znao sam da on kad se ne osjeća baš sigurno neki mečevi, možeš da nađeš takve neke mečeve, kad mu je forehand vrlo kratak, kad ga prespinava previše, kad ostaju lopte kratko, onda kad pokuša da ubrza mu izleti lopta. Ja sam znao da tu moram da ga pritišćem maksimalno po forehandu, da on meni će igrati po tom backhandu visoko, a moraš da ulaziš, nema da puštaš loptu, ulaziš, pa šta bude. I znao sam da moram neki servis volej da uradim. Jako je bilo brzo taj dan u Majamiju, jer je bilo vruće. Ja sam nekako to koristio i radile. Drugi put kad smo igrali na Australian Openu, potpuno druga priča, on se osjećao fenomenalno. Mislim da je toliko bio zagrizao zbog tog meča, znao je da baš je bio onako zagrizao, igrao je stvarno nevjerovatan meč, ali najnevjerovatnije i možda najteži meč koji sam imao je bio Rim protiv njega 2018. godine. Dobio sam prvo kolo Verdaska, 6-2, 6-3, da dobijem Verdaska 6-2, 6-3 na šljaci, moraš da igraš dobro. I igram protiv Rafe 6-1, 6-1 ili čak možda 6-0, 6-1. A pazi, stvarno ne igramo loše. Stvarno ne igramo loše. Znači igramo mi gemove, igramo mi poene, ali ja ne znam kako da dobijem poen. Ne mogu da ga probijem servom. Ne mogu da ga probijem sa osnovne linije, ne postoji teoretska šansa. I kad odigram dobar drop, nekako nešto mi izvuče. Jednostavno, bilo je jako teško naći način i on je u prva 4 meča na tom turniru maksimalno gubio po 2 gema po meču. Šardi, Baslašvili, Šardi, ja, ne znam ko je još bio četvrti meč, do polufinala, čovjek je 6-1, 6-0 ili 6-1, 6-1 je bilo najteži meč. A onda opet imamo Noleta kojem, šta mu je loše? Šta je loše? Da on nešto malo, možda eventualno poludi da mu nije baš dan, pa nešto, pa da se nadaš da možeš malo više da napraviš nešto. A da ga dobiješ na Grand Slamu, jako teško. Mi smo igrali US Open 2020. godine, to smo pričali prošle put kad si bio, mislim, on je... I nešto nekim slajsevima tu možeš malo da ga izbaciš iz ritma, ali to može da traje kratko, on će vrlo brzo da nađe način i da uđe u ili da napuca ženu lopticom. Pa to je to. I da ga diskvalifikuje. Ali opet moraš da ga dovedeš do te situacije, jer ako gubiš set i break i ako te lagano dobija, teško da će... Da, taj incident se dogodio kada je on pretrpio break na 5-5, a vodio je tipa 5-3. Ali to je 2020. Da. Mislim, to je siguran Grand Slam bio za njega. Da. Siguran. A on je dobio tebe i onda je diskvalifikovao sljedeći meč. Ne, on je, ja mislim, četvrto kolo. U četvrto kolo protiv Karena Buster. Da. To je ludilo. Ne, ali to sam te pitao zato što brdo ima pitanja za tvoj meč sa Alcarazom i da nam sad povučeš malo paralelu, pošto sad prave narativ, neki mediji, da su kao Sinner i Alcaraz iznad ove trojice, pa čak i Novak mora da kaže, ljudi stanite malo. Tako, zato da nas vratiš ti na taj meč na Roland Garrosu. Ja mislim da ne, pa pazi, Nole je dobio Alcaraza prošle godine, odnosno ove godine na Australian Open. Nole
čovjek koji ima 38, ja, Ušao 39. 39 godinu, je dobio Alcaraza. Ja ne znam, stvarno mislim da Nole u prime-u, da je najbolji ikada. A misliš da nije, kada gledamo, znači, to, u prime-u najbolji meč da odigra svoj koji može da odigra, koji je ikada odigrao, misliš da nije Nadal na šljaci u Roland Garrosu? Dobro, sad, ajde pričamo o šljaku. Znači da daš svakome svoju omiljenu podlogu, omiljen trenutak vamo tamo. Da, mislim taj je najteži izazov. Ja mislim Rafa na Roland Garros da je najteži izazov za bilo kojeg tenisera. Mislim, ja sam ostio u Rimu, on je volio Rim da igra, on je dobro uvijek igrao u Rimu. Ne znam koga je puta osvojio, ali Roland Garros to je još pogotovo zato što igraš 3 seta. Ne znam čemu te mu možeš da se nadaš stvarno. To je ono, izlaziš na teren nekada, ono, zbog čega izlazim na teren. Mogu ja samo uzmem ovaj ček, svakako znaš da si dobit ćeš ti prize money, ali ono. Da. Mislim da je to najteži izazov i ono, po meni možda najveći uspjeh osvajanje 24 Grand Slema i osvajanje 14 puta Roland Garros, to ono, najveći sportski uspjeh za mene. Tako da, ali i Federer na travi, to je isto nešto posebno. Federer na travi u prime-u mislim da ne može niko da ga dobije. Da, u prime-u, da. U prime-u. Mislim da ne može Alcaraz da ga dobije u prime-u na travi. Mislim čak ni Sinner jer, znaš, on bi Sinnera dosta mogao sa slajsom, sa izlascima na vole, znaš, nije to... Da, Federer je imao tu mnogo više igru za travu. Novak je dominirao na travi, ali Novakova igra nije da kažeš taj prototip igra za travu. A ovaj baš ono... Nole je znao šta treba na travi da radi i Nole je to nemoguće radio. I zato sam ja ono mislio u posljednje 2 godine, ako negdje ima najviše šansi je na travi, zato što danas igrači nemaju to nešto za travu. Prije si imao puno više igrača koji su ono mogli da na travi igraju bomba, imao si onoga Žil Millera koji servira, koji igra nemoguće, imao si Rosola koji može da te pobjedi. Razumiješ? Bilo ih je dosta. Znaš, puno više igrača bilo koji su mogli bolje da igraju na travi nego danas. Danas ti imaš, ono, ne znam, Tsitsipas kad dođe na travu, on se pogubio, ne znam šta da radi na travi. Da. On bukvalno kao da nije isti teniser, čovječe. Tako da, ja mislim da je previše reći da su ova dvojica sada iznad, trenutno jesu, ali sada svako ima da ga staviš u prime, to je, kažem, i Nole. Mislim, Nole je tu skoro na svim podlogama, ali mislim da je previše da se kaže da su njih dvojica ovo. Jesi vidio da se Alcaraz rastao sa Ferrerom? Da, pročitao sam to danas. Iznenadilo mi iskreno, jako. On mi je poslao tu poruku, ja sam mislio da me loži. Jako mi je, pa meni je na treningu sam bio, kaže Tomo, vratskih saradnjima, rekao 100% neka zezancija na nekoj stranici, znaš. Kaže, ATP objavio. Rekao, vrlo, ne znam, ja stvarno, nisam gledao kao jedno, znaš, ne mogu da sada zamislim Alcaraza sa nekim drugim, jer ja imam osjećaj da Alcaraz bukvalno se osjeća toliko sigurno zbog Juana, razumiješ, kad je on tu, razumiješ, da jednostavno se njegova sigurnost na terenu je drugačija kad je on tu. A mene jako zanima kad bi nekad saznao koji je razlog i zbog čega. I to nas sada sve najviše zanima, jer šta može da bude razlog? I preuspješni ste, znači ti kao trener, kao tim ste nevjerovatni. Šta može da bude razlog? Daću ti 2 teorije. Ajde vidim da li se slažu s mojim teorijama. Jedna je moja, a druga je navodno spekulacija na internetu. Spekulacije na internetu su da Ferrer ima neki problema sa zdravljem i da želi više da bude sa porodicom. To sam ja rekao kao jednu teoriju, da on, dakle, da ipak Juan želi da bude više sa porodicom. Ima 4 djece, ali tako? Da želi više da bude s djecom, a onda opet sam nekako razmišljao, pa mogao je Carlos da nekoga dovede da smanji broj nedelja, da. 10 do 15, ajde, između 10 i 15 sedmica, nije to strašno, razumiješ, na godišnjem nivou, barem 10 sedmica. Da. To je mi, ali, da vidim, a šta je druga teorija? Druga moja teorija je da su se verovatno mimo išli u nekim razmišljanjima o tome kako da
kako da on bude vođen tokom godine, razumiješ, koliko da se igra, koliko da se odmara, koliko da se naporno radi, ovako tamo, zato što je ono najzanimljivije, sad da li je to možda ono lost in translation ili šta već, ali Ferrerova rečenica koju su svi izvukli je I wish we could have continued. Da. Znači, voleo bih da smo mogli da nastavimo. Znači, očigledno je postojalo nešto, nije samo kao... Dobro, ali to može i da bude isto tako a može i za porodicu, zbog porodice. Da. Pogotovo ako ima, ako je spomenuto zdravlje i to mi ima nekako najviše logike i to mi ono, jer sve drugo stvarno ono... Da li Carlos teo možda malo da uspori, a Ferrero nije teo, jer imali smo sličnu situaciju sa Goranom i sa Novakom. Kada Goran nije hteo da trenira tenisera koji ne želi da daje 100%, a Novak je, sad je već i pričao o tome više puta, ali Novak je bio u fazonu od nekog trenutka, ljudi, moj tenis je 50%, 50% je sve ostalo. A da Ivanišević nije baš hteo da bude... Da, jer znaš kako, mislim, Alcaraz je recimo, po meni znači, stvarno ove godine imao nekih egzibicija, milion, ovoga, onoga. Možda je recimo to Ferreru nije se slagao sa tim, recimo. To mislim. Možda se nije slagao sa načinom života Carlosa. Znamo da meni je Carlos genije, znači čovjek koji tako mlad, a nevjerovatan balans ima između profesionalizma u tenisu i života pored tenisa. Jer on ima i život pored tenisa. Koji od tenisera koji su bili tako uspješni, tako veliki, Sinner nema. Tenis je tako robot. Nole, koliko je on posvetio sa tenisu. Ajde, sad možda malo kasnije sada, zadnjih par godina, znaš, malo više uživanja i to, što je sasvim logično. Ali dok je bio u prime-u, čisto sumnjam da je to imao. Federer naravno ne, Nadal ne, par da mi znamo, Alcaraz otvoreno ima. Mi smo imali, ti sam znaš koliko nemaš vremena između Roland Garrosa i Wimbledona. Da. Alcaraz je ove godine osvojio Roland Garros na ovaj način, stigao da nedelju dana provede na Ibici. Čovjek imao više odmora nego ja u zadnjih 5 godina. da se alkoholiše. Znači to je 100%. Stigao da dođe u kviz da ga osvoji i onda da igra Wimbledon. Znači nije ni čak ni kviz propustio, nego ga je igrao. Kako, brate? Ja stvarno ne znam. Pazi, to je nevjerovatno. A ja znam mislim da Ferrero je najviše bio protiv toga. Međutim, mislim da je i on shvatio da je to Alcarazu taj ispušni ventil i da zato Alcaraz u stvari toliko uživa na terenu zato što ima to. I oni su to shvatili i to stvarno funkcioniše dobro. Koliko može to da funkcioniše dobro, jer on je jako mlad. Ali koliko može dobro da ne bude povrijeđen, da njegovo tijelo izdržava, jer vidi, ti kad odeš 7 dana da ništa ne radiš, još da pritom izlaziš i to, ja stvarno ne sjećam se kad sam zadnji put imao 5-6 dana da ništa ne radim, a uz to da ne pričamo da pijem i da izlazim. Za mene je sada izlazak bukvalno stariji sam ja dosta sada i to je sve, ja znam kako je sa 25, 24, 25, on u duše nije došao do tih godina, koliko ima godina, 22, jel? On ima 22, da. 22. Mislim, ali opet, ne znam, kažem, to su neke teorije i to je jedino, jer ja mislim da su oni imali stvarno onako baš dobar odnos. A Ferrero je rekao, da li ima 3 dece, ja mislim, i onda on je rekao da mu je Carlos 4. Da. To je bukvalno on rekao tako. To jest Carlos je rekao da je to njemu rekao, tako da sve ti je jasno koliko je to... To je bio baš odnos, to je bio baš jedna jako uspješna saradnja. Da, izuzetno. Mislim, čovjek ga je bukvalno napravio u tog igrača koji je on danas. I odbio je, to sad izlaze sve te informacije, šta je se ranije dešavalo, ali Ferrero je te 2015. ja mislim, odbio da radi recimo sa Del Potterom, timom i još nekim i izabrao da radi sa Alcarazom koji ima tada 15 godina ili koliko već i, znaš kao, nisi mogo si ti da znaš da je talentovan, ali kao, baš je razlika da ti tad biraš njega koji neće još 4 godine ništa osvojiti sigurno barem, ali morao da radiš sa timom, mislim, u tom trenutku. Alcaraz je sad bukvalno njegov proizvod od početka do kraja. Da. Ne, to kad napraviš nekoga iz juniorskih dana, kada to napraviš, to je baš fascinantno. Tako da, mene sam zanima ko će da dođe. To sam teo da pitam, ko može... Ja ne znam ko može da dođe. Vodit će ga
Španac što je bio u timu. Koji je bio u timu, Da, to je da, sigurno, u da. Australiji on je potvrđeno to, ali ko će dalje toga? A čekaj, Goran Ivanišević. A je Ferrero dođe kod Novaka. li bio Ferrero prošle godine u Australiji? Je li prošle godine on rekao da ne može? Moguće. Je Moguće. Da, bio je neki Grand Slam koji je propustio Moguće, Ferrero, da. da, zbog Ali on je tad kao imao neku operaciju, noge, nešto. Jeste, bravo, da. Da. Ali očigledno da, Da. Ajmo na pitanje reketaša, da ispoštujemo ljude koliko možemo, nemamo puno vremena, ali pročitat ćemo šta možemo. Bloger of Tennis se javlja, kaže, pozdrav legende, pitate koji ti je najbolniji poraz kao neko ko te prati od juniorskih dana, najveći žal mi je meč protiv Zverava na Roland Garrosu 2018. zbog meč lopte i iste godine na Wimbledonu protiv Gulbisa zbog žreba. Delovalo je kao da bi pobjeda u nekom od tih mečeva donala top 20. Da. Se sjećaš tih mečeva? Ma kako se ne sjećam? Kako mu se vratio flash Kako da se ne sjećam? Da, te godine treće kolo Roland Garrosa protiv Zverava, to mi je onako jedan najbolnijih poraza. Znaš, mene onako karijeri kad mi kažu šta bi još želio, imam još vremena, nadam se da ću imati priliku i da ću uspjeti to da uradim. To četvrto kolo slema, ja ne mogu da vjerujem da nisam uspio da jednom da mi se otvori žijeb, da igram to četvrto kolo. Mislim, moja treća kola, znate koja su to moja treća kola Grand Slamova? Protiv Terminatora. Da. Najlošiji mi je bio Rublev kad je bio 15. To mi je najlošije. Nikad mi se nije otvorilo da barem ne igram sa jednim nosiocem. Koliko puta se to dešava, kako se igraju Lucky Loser, su igrali četvrtog kola, dva Lucky Loser igraju, kvalifikant Lucky Loser igraju na jednom Roland Garros, na ovome US Openu, šta ja znam. Da. I to, dosta tih Grand Slamova sam kao nosioc bio, znači tu 20, između 25. i 32. mjesta i nikad mi se nije otvorilo. Alcaraz, Federer, Nadal, Novak, US Open, tamo jedne godine Rublev, Zverev, Berdih 2014. I nikako, Vavrinka, znaš, nije mi se otvaralo. I onda to nekako četvrto kolo mi je želja da odigram barem jedno četvrto kolo, jer možda se desi četvrtfinale. I ja mislim da stvarno je čovjek dobro rekao ta dva meča, protiv Zvereva meč lopte. Četvrto kolo bi igrao protiv Kačanova koji 2018. nije bio Kačanov 2020. 21. 22. recimo taj. On je tek još uvijek nadolazio. To je mislim bio sasvim imao bi šansu meč sa šansom za četvrtfinale Grand Slema. I drugo kolo protiv Gulbisa. Tu se recimo malo otvorio žrijeb, malo. Mislim da je sljedeće kolo bio Nishikori. I dalje nije mislim i dalje je znaš, top 20 igrača, ali ajde kao. Zato što sam ja te godine osvojio Antaliju. Prvo kolo sam početio Marterera na travi, igrao sam stvarno dobro. I vodio 6-3, 3-0 s duplim breakom protiv Gulbisa drugog kola. A Gulbis je te godine igrao četvrtfinale Wimbledona. I dobio je Nishikorija, ali Zverev je, mislim, u tom nekom dijelu, u mom dijelu žrijeba izgubio. Evo da kažem, tu se, ja sam vodio 6-3, 3-0 s duplim breakom, izgubim taj set, pa izgubim treći set, pa dobijem četvrti i onda peti set do 3-3, svaki njegov servis game sam imao minimum jednu ili dvije break lopte. Lagano dobio svoje servise, on se izvlačio i onda me breaknuo na 4-3, servirao na 5-3, 6-3. I to mi je stvarno isto bio tako bolan poraz. To je bio, vidiš, bilo baš onako blizu i to su možda, da kažem, dvije najveće propuštene šanse, odnosno onako bolni poraz jer su ipak došli na Grand Slamovima i potencijalno prilika za još možda neki veći rezultat. I sigurno ja sam tu poslije Wimbledona da sam odigrao četvrtog kola, mislim da bih ušao i u prvi 20. Da. Jer je jako bila mala razlika u tom trenutku između 23. i 20. Jako mala. Mislim čak 100-150 bodova, to ti je recimo u tom trenutku 180 bodova za četvrto kolo. Da. Dobro, ali to se sve vraća. Kapiram da mora da ti se otvori jednom i onda da iskoristiš. I vidim. Znaš šta? Ne, jako je bitno da iskoristiš. Sad možemo da kažemo, meni se nije nikada u trećem kolu otvorilo, ali recimo evo, možda taj meč protiv Gulbisa,
odnosno taj dio žrijeba, recimo da ja mislim da je Zverev izgubio, sad ne mogu da sjetim, pa eto, eventualno da kažemo Nishikori da je i to, a nije ni to neko otvaranje sad žrijeba baš. Da. Jer je Gulbis bio drugo kolo, nije bio treće kolo. Da. Idemo dalje, neke pitanja smo već odgovorili što se tiče Federera, Nadala itd. Da se ne naljute ljudi. Aleksa Bogićević kaže kako mu se čini nova generacija i za kog igrača misli da bi mogao da parira Sinneru i Alcarazu u budućnosti. To je sad ovo famozno pitanje, mislim da ga svaku drugu epizodu pominjamo. Ko će biti ono što je Novak bio Federeru i Nadalu, što je došao kao treći u ovoj dvojici? Imaš li ideju? Ne znam, stvarno ne znam. Vi eto, često slušate to pitanje, šta vi mislite? Pa postoji jedan odgovor koji ne možemo kažemo da je tačan, ali koji se najviše naziva. Draper, Ne. Mada, to smo pitali jednom Mišu Kecmanovića, pa je on rekao, ako smo mi rekli Fonseca. Okay. I on je rekao, ma ne vore kao Fonseca, ne vidim kad je izgubio njega u Njorku. Kao on kaže da je Draper pred ovim. Tebi delo više da je Draper ili... Pa meni djeluje Draper isključivo da nema povreda. Ali Draper je malo povrijeđen. Da. Jer ima jako zeznutu igru, napredovao je, ljevak je, dobio Alcaraza u Indian Wellsu i kako se zove, ali on svoje tijelo maksimalno troši. On fizički je radi kao životinja i siguran sam da je on spreman jako, ali očigledno možda njegovo tijelo popušta i ne može baš da iznese tu fiziku koju on pokazuje na terenu. Tako da, ne znam, što se tiče Fonseke, mislim, jako dobar igrač, ali ne znam, ne mogu da ga stavi, možda je još prerano, on je jako mlad i ne možemo na taj način da gledamo, ali po meni trenutno njih dvojica nemaju konkurenciju. Alcaraz tu i tamo može malo da padne, Sinner može samo da izgubi od Alcaraza, čini se. Tako se i dešava posle nekog godinu, dve. A u cijeloj toj priči, ajde, Rune je sad povređen, ali da li misliš da Rune može? Ne. Mislim da je dobar igrač, solidan igrač, ali ne možda čak ni ono što se očekivalo, a pogotovo kad poredim igru njega i njih dvojice, ne vidim da može da im parira. Ne. Jasno. Idemo na još neko pitanje. Moram pročitam. Imamo i neke profile koji se stalno javljaju sa pitanjima koji ja sam stvarno želeo da odgovorim, ali čovjek je pitao da li mislite da će Wimbledon uskoro da se igra na betonu. Kako da odgovorimo na pitanje da li će Wimbledon? Mislim da nikad neće da se igra na betonu. Pa normalno da mislim da će pre da zatvore Wimbledon nego da ga organizuju. Da, bukvalno nemoguće. Ne može, to je mora nešto na travi ostati, to je... Da. Ranije su se 3 igrala na travi. Da. Džena Navdić pita, žališ li za nečim u svojoj karijeri i da li smatraš da si bolji teniser sad ili pre 5-6 godina? Pa sad da kažem da žalim nešto, da imam veliki regret za nečim, ne. Postoje naravno žal za tim nekim mečevima koje, evo, spomenuo smo ta 2 meča, ali to je nešto u karijeri ne možeš, ti u tom trenutku znaš. Ne, mislim, stvarno ne žalim, nije da sam nešto, da mislim nešto da sam radio onako glupo protiv sebe pa da kažem da sam, znaš, da mi je da vratim vrijeme, jer opet, kažem, neke stvari mi je draže da sam prošao sa 24, 25, 26 godina, nikada nisam, opet kažem znaš kako, nikada nisam vodio nezdrav život previše, nikada nisam, mislim da sam uvijek davao sve od sebe. Sigurno jedina stvar koju možda bih volio da sam imao malo tu drugačiju glavu, to razmišljanje, znaš, ali to je opet... Na terenu ili van terena? Na terenu. Van terena mislim da sam ja bio dosta zreo za svoje godine i mislim da sam dosta stvari radio bolje nego što su možda radili igrači u mojim godinama. Ali jednostavno na terenu malo da sam imao da sam imao malo više mirnoće, da sam imao malo i možda najviše stvari, znaš, gdje možda sebi najviše zamjeram što sam na sebe stavljao nekada previše pritiska. To je mene nekada stvarno ubijalo i znao sam da podbacim zbog tog pritiska, znao sam da gubim neke mečeve zato što sam stvarno na sebe stavljao pritisak.
to je opet ono nekako dio, znaš, ili možeš da hendluješ to ili ne možeš da hendluješ. A nekada očigledno nisam mogao. Nekada nisam mogao i to mi je ono bilo što... A to opet mislim da je ta neki mentalitet, znaš, dolaziš iz neke male države, nekako se osjećaš nekada malo i podcijenjeno zbog nečega, znaš, sve to malo utiče na tebe. Nije to sve ono do tebe da ti možeš da izneseš te neke stvari. Da. Tako da neki veliki regret nemam, ali Pa mislim, niko ne postoji, ja mislim, osoba na svetu koja nema te neke male stvari. Ma naravno, to ne. Ja sam spomenuo par stvari zbog kojih, ali da sad sebi nešto previše ne zamjeram, više sam ponosan na sve što sam napravio, što sam se ponovo vratio i mislim da koliko god tih malih nekih stvari ima kojima možda zamjeraš, opet prevladaju ove stvari koje si dobro radio i na koje si ponosan. Da, hoću samo ja nešto da kažem, više kao opažanje nego kao pitanje, ali ti si bez ikakve dileme jedan od najboljih sportista Bosne i Hercegovine svih vremena. Znači, bukvalno sad iz glave da se sjetimo 2-3 najvećih, bit ćeš ti, Džeko, ne znam, Razije Mujanović. Mirza Delibašić, recimo. Mirza, da. To su veliki sportisti. Da, ali ti si u tom za jednu državu praktično najbolje što ima i ambasador te zemlje. I moram da primetim da za razliku od mnogih drugih tenisera nikad nisi rekao neću da igram Davis Cup. Uvijek si bio tu, uvijek si igrao. Često smo viđali sa zavijenom nogom i tako dalje, ti se pojaviš koliko možeš, igraš i tako dalje. Samo to hoću da ostane zapisano. Ja sam pričao evo sada za Ekvador. Ja sam imao želju ogromnu da mi prođemo, to je bolna za mene. Moj najlošiji period godine je bio nakon tog meča poslije Ekvadora. Koliko god da ti to nekako pokušaš da sakriješ, ne može. Taj poraz boli jer znam da smo mogli da uđemo u svjetsku grupu uz malo sreće u žebu, da možda i prođemo među prvih 16 u sljedeću fazu. Ali bolio taj poraz, a ja sam nakon New Yorka ostao 2 sedmice. Izgubio sam prvo kolo u New Yorku, trenirao sam, otišli smo skoro 10, sigurno 10, možda jače dana ranije u Ekvador da se pripremamo. Igrao na 2800 metara nadmorske visine, prvi put za nas sve, razumiješ. I nismo uspjeli. Ja sam nakon Ekvadora 35 sati putovao do Kine, sutradan igrao meč u Kini. Za mene faktički ta prva 2 turnira su bila prvi turnir je bilo baci ga u vodu, drugi turnir sam odigrao malo bolje, Šangaj sam jedva čekao da idem kući jer nisam bio dugo kući, između Cincinnatija i New Yorka sam se vratio da budem sa sinom 7 dana, jer da se nisam vraćao između ta 2 turnira ne bi ga vidio 3 mjeseca, to ja jednostavno niti želim niti mogu da podnesem. Tako da taj Ekvador i u tom trenutku, mislim ja ne pričam o tome, ali to je mnogo uticalo i na moje mentalno stanje i na fizičko stanje. Mnogo sam mentalno izgubio a da kažem propatio, ali zadnjih 15 godina sam od 18. svoje godine propustio 2 meča za Davis Cup. Igrao sam i u Uzbekistanu na početku godine. Iz Uzbekistana sam putovao u Južnu Ameriku 25 sati. Prije toga smo imali gostovanje u Tajpeju, pa smo imali gostovanje u Peru, pa smo imali, mislim, stvarno to je za mene nešto što radim zato što zaista volim i to je to, ne može niko da mi oduzme to. Da zatvaramo polako, ima nekoliko pitanja vezanih za BiH tenis i budućnost tenisa i za Andreja Nedića. Ovo je nešto kod Viška pričao o njemu, pa niste valjda stigli da završite. Šta misliš generalno, mi često pričamo o budućnosti srpskog tenisa, koja je donekle bliska po pitanju, pa ja mislim, nemanja perspektive kao i bosanska, tako da kako ti gledaš na to? Generalno na Balkanu mislim da je tenis u opadanju što se tiče novih generacija, pa i Hrvatska, mislim isto da imaju sada Dinu Prizmića koji je najveći projekat, ali jako čudno je sada i za Srbiju jer oni su godinama imali. Andrej Nedić je kod nas jedini u generaciji iza nas 10, 15, možda i jače godina koji
ima šansu, ima šansu da se probije. Lijepo napreduje, ušao je u prvi 300, mislim da je 285 i sada na kraju godine. Vrlo vrijedan momak, vrlo dobar momak koji radi, koji se trudi, koji stvarno ima potencijal. Po meni on ima potencijal, ima dobru fizičku građu, zna da igra tenis i mislim da je dobar, posluša i mislim da je dosta onako posvećen svemu tome. I to su sve stvari koje mogu da ga dovedu. A znamo koliko je pored toga još potrebno i malo sreće i financijske podrške naravno i svega da on uspije, ali generalno Andrej Nedić je neko ko može da napravi jako dobar rezultat. Ja ne mogu sada da kažem koliko je to, ali ja se stvarno nadam da će to da bude sljedeći igrač Bosne i Hercegovine koji može da uđe u prvi 100. I ne znam koliko pratite, imamo malu Teu Kovačević koja ima 14 godina, je li tako? Ona je 2009, to ja mislim. Da, 14-15 godina i ona je jedan, ajde da kažemo, možda najveći projekat u ženskom našem tenisu. Mi dugo nemamo stvarno nekoga, tako da eto njih dvoje koji bi mogli, a opet kažem još pogotovo za malu Teu koja bi uskoro trebala da izađe iz tih juniorskih, da krene da igra seniorske turnire. Andrej je već pokazao da ima nešto. Ja se nadam da će uspjeti da prođe taj teški put i da uđe u prvi 100. Nisam ne vidio koliko ima pitanja, ali nemamo baš vremena, ima još 20 pitanja, trebalo nam još 2 sata da odgovorim na sve to. A ništa, postaviš koje pitanje pa ću ja malo brže da odgovorim. Da ne odgovlačim. Blitz pitanja. Evo jedno zanimljivo, barem djeluje na prvu. Biti najbolji teniser na svetu, ali da te niko ne voli, ili biti najgori teniser na svetu, ali da te svi vole? Pa ja ću radije da biram da me svi vole nego da me niko ne voli. Mislim, najbolje je sredina toga nečega. Da si u sredini, ali ne mogu svi da te vole, što je normalno, ali opet i da te neki vole. Kako vidiš sebe za 5 godina? Igraš tenis i dalje ili ne? Sebe za 5 godina, teško pitanje. Ne, mislim da, ja, iskreno ako me pitaš, još neke 3 godine dobrog tenisa bi mi bilo idealno. Vidi, ako ja mogu za 5 godina da igram na dobrom nivou tenis, da. Ali da se vucaram i to definitivno ne, jer u nekom trenutku mislim da postoji život i poslije tenisa i volio bi da proživim i taj život nakon tenisa. Ima puno stvari koje mogu da radim, a ne samo da igram turnire, tako da samo ukoliko budem na jednom visokom nivou, mislim da igram najbolje turnire, to da, u drugom slučaju ne, vjerovatno. A poslije igračke karijere, da li ostaješ u tenisu ili ne? Pa tenis pruža puno toga da možeš da budeš i trener i svašta nešto, ali sigurno jedan period nakon završetka karijere prestajem, neću biti odmah u tenisu, malo putovanje i tako to. Volio bi malo da proputujem negdje, a da nije sa tenisom. I posljednje pitanje, da vidimo kako će se snađeš. Terminolog pita reketiranje ili vision go? Kako je ovo bezobrazno? A mora provokacija za kraj. Branit ćeš se ćutanjem. Pa neću se braniti ćutanjem. Ja, s obzirom da sam pristao da dođem i kod vas i kod Viška, smatram da je i jedan i drugi podcast izuzetan. Volim zato što sa vama sam u prvom ovom podcast koji smo radili, bilo je puno šale. Ja generalno volim podcast puno više nego bilo koje druge emisije uživo, zato što možeš malo slobodnije i da pričaš i sve, tako da evo, vi i Vision Go ste dobili prostor nekako kod mene, znači da vas cijenim oboje i tako da stvarno ne bih izabrao nikoga, ali hvala vam na lijepom razgovoru i vidjet ćemo se, da ne čekamo baš toliko dugo, možemo krajem 2006. godine. Da vidimo šta smo pričali pa da vidimo da li smo pogodili nešto. Često dobijamo ta pitanja, reketiranje Višnjeg, pitali smo i Višku kad nam je bio, i njega sam pitao,
ali to je, razumiješ, mislim, nije to sad, ne znam, nije kao da biraš Pa ne mogu, stvarno nije da ne znam šta bi ja rekao, šta da kažem Goše za vas, šta da kažem Goše kad ne postoji Goše. A stalno nas pitaju i kažu vi ste više god za siromaša, rekao, brate, važi, super, ako ti tako misliš, mi stavite. Ne, vi ste napravili super foru, reketiranje, poznati ste po tome. Malo smo drugačiji, oni su malo drugačiji. Viško, naravno, Viško je u tenisu isto tako jako dugo godina, neko ko poznaje tenis. I njega jako poštujem također, tako da. Viško je druga, ako mene, mislim, to je moj neki zaključak, druga najpopularnija teniska ličnost u Srbiji. Znači, ne najuspješnija, ali... Nole pa Viško. Mislim, molim lepo. Džumi, hvala ti puno što si došao, hvala što si izdvojio vreme za nas. Nadam se da ti je bilo lepo. Jeste, brzo prođe vrijeme. Pa jeste, da. Brzo prođe vrijeme. Kome nismo odgovorili? Ne vezi. Ima neka pitanja za nas, to ćemo da odgovorimo putem poruka. Tako. Da, i do 2026. smislite dobro pitanje za Džumija. To bi bilo to za 65. epizodu Reketiranja podcasta. Kao i uvek moje ime je bilo i jeste Luka Nikolić. Pored mene je bio Miodrag Dimitrijević, a sa nama je bio Damir Džumhur. Koji si trenutno na ITP listi? 65. Trenutno? Je li moguće? Da. 65. epizoda. 65. Da. Dobro, znači poješ sa 64. da ga zovem. Ja sam faktički godinu završio kao 57 i tu se napravio onaj rez za prijavu za Australian Open i to sve. Međutim, pošto sam prošle godine osvojio Maju, onu u zadnjoj sedmici, koja se više ne računa, naravno nisam igrao, pa sam izgubio ti 100 bodova, 65 sam. I potrefilo se da si došao 65. Vrlo zanimljiva jedna činjenica. I to ovu epizodu puštamo kao 65. zato što nam je prethodni gost pomerio. A stvari bi bilo 66. Da. Suđeno. Elem, zapratite nas na svim društvenim mrežama, da ih ne nabrajam sada, imate sve u opisu ovog videa i ako želite ove sjajne dukseve da kupite, koje nam je papravno naplatio Peca Ćukić, ali nema veze. Idite na... Dobra promocija. Da. Možda neki popust možemo srednjamo, mi ga nismo dobili. Idite na njegov sajt ili na Instagram, pišite tamo, uskoro će biti u prodaji, ili tako? I ima sve boje moguće. Da, ima još boje, ima siva, ima svašta. A mislim iskreno dobili su duksevi. Jesu. I majici. Naš drug Peca. Da. To je bilo to. Hvala što ste gledali, vidimo se u nekoj sljedećoj epizodi. Ćao.